da pročitam članak, to je neki magazin The Pen, da jedna transgender ovaj osoba priča, kaže, ne može belac, il ne može, najbolji način da čovek prosto izgubi mržnju prema tim transrodnim osobama je da ode i da date jedu, da ode na ljubavni sastanak sa njom, i onda će ta mržnja iz njega iščivati. I sad, ja prosto gledam, ja verujem da se oni, da oni sad doslovce industrializuju i homoseksualci, i biseksualci, i panseksualci, i već šta god, znači već ih nagovaraju da je normalno da oni to isprobaju i da će tako izgubiti mržnju. Yes. To je to o čemu govorimo. Meni su to rekli neki moji prijatelji iz New Yorka koji su još tamo preostali, preživeli, koji kažu da, to je sasvim normalno, i ako ćeš da budeš civilizovan, moraš sve da znaš. I na kraju krajeva, ako nisi rođen kao homoseksualac, nikad nećeš biti. Što je naravno prevara. Jer homoseksualizam je, kao mnoge druge strasti i slabosti, zarazna. To je infektivna stvar. Znači, ima urođeni homoseksualizam, ali ima i stečeni. A ova druga stvar što ti kažeš, da u takim nekim vezama će čovjek da izgubi mržnju prema tim ljudima. E, to je velika greška. Znači, mi ne smemo da imamo mržnju prema tim ljudima. Apsolutno. Znači, ja pričam o velikom inkvizitoru, pričam o nekim ljudima iz senke, pričam o nekim ljudima koji hoće da maltretiraju ceo svet, koji hoće da oduzmu ljudima slobodu. Ali ja njih ne mrzim. Ja njima ne želim zlo. Ja njima ne želim da ih Bog kazni. Ja ih samo sažaljevam. Ne smemo dozvoliti da oni reflektuju mržnju koju imaju prema nama. Oni definitivno imaju mržnju prema nama. Mi ne smemo da njima uzvratimo mržnjim prema njima, jer onda smo u istom čabru. Ne, mi smo hrišćani. Mi smo ljudi na kraju krajeva. Neću da se ograničavam. Na kraju krajeva. Ja duboko verujem da je u drugim religijima ljudi koji prosto ne žele da mrze, da se plaše mržnje, da misle da su ubeđeni da ako krenu da mrze, da će da propadnu, da će sve da se sruši. Ja duboko verujem. Da je u islamu, i u budizmu, i u hinduizmu, i u judaizmu. Ima ljudi koji ne žele da mrze, iako im kažu, to su jeretici, to su bezbožnici, treba ih mrzeti. Ja duboko verujem u to. Ja lično se mnogo trudim i mnogo se molim Bogu da mi podari dar ljubavi, sažaljenja, razumevanja. Ništa nisam uradio. Ako ja sad krenem da mrzim nekog Bill Gatesa, ili ne znam bilo koga, za koga se smatra, ili nekog Soroša, koji očigledno pravi neke, mislim, ono, bedačke neke stvari u svetu. I mnogo je lako mrziti takve ljude. Ali to je onda, ja sam onda primio duha Luciferovog. Jer Luciferov duh, duh velikog inkvizitora, je duh mržnje. On je lepo rekao, ja tebe ne volim. A nevoljenje je mržnja, to nije neka neutralna stvar. Ovdje mogu da kaže, ja ne marim za tebe, ali mi rekao, ja te ne volim. E, to je strašno. E, ja ne želim nikog da ne volim. Ja se molim Bogu da mi da snage i da se povrati ljubav, kao što je Hristos voleo one koji su ga razapinjali. Kao što je sveti prvomučenik arhidjakon Stefan nije mrzeo one koji su ga kamenovali. Zato što je nosio Hristovu ljubav u srcu. Kad čovjek stekne Hristovu ljubav u srcu, on onda voli sve ljude, neselektivno. Ne samo on iz njegovog tabora, ne samo iz njegove ulice, ne samo iz njegovog, ne samo zvezdaša ili samo partizanuce. Nego voli sve ljude. E, to nije lako, to je veliki podvig. Ali on se stiče kroz smirenje, kroz ljubav, kroz evharistiju, kroz pričešće, kroz molitvu, kroz veliki trud. I to je taj ideal koji nam je Hristos doneo, da ne mrzimo te transrodne, iako oni nas mrze, iako se naslađuju ako vide da je neki heteroseksualni beli muškarac nadrljao na sudu, da mu oduzeta deca, imanje, sve, da mu se žena napija krvi, da je, ili da je, ne znam, izgubio posao, da je zaglavio zatvoru, što je nešto rekao protiv homoseksualnih brakova, pa onda ovi s te strane se naslađuju i kaže, pobedili smo, sad je naših 5 minuta. Ne. Mi treba da imamo ljubav i sažaljenje, tako da
daleko od toga da treba da probamo sve. Na kraju krajeva, znate, ima ona izreka, ne mora da popijem ceo okean da bi vidio da je slan. Prosto neke stvari se vide da nisu dobre. I ne moram ja sada da popijem celu litru pokvarenog mleka ako mogu jednim gutljem da vidim da je pokvareno. Iako ja tradicionalno, normalno, metaistorijski, planetarno vaspitan. I to je pokazatelj da je sve to bilo ispravno, pravo. Jer su naši preci bili, oni barem koji su bili uz Hrista, normalni, pravi, zdravi, puni ljubavi, veliki umetnici, veliki naučnici, veliki državnici, a bili duboko bazirani u veri. I ja verujem, ja znam da je to istina. I meni ne mora, ja ne moram da legnem sa muškarcem u krevet da bi znao da je to bez veze. Ja znam da to nije dobro. I ne mrzim onoga koji to radi. I ne želim da ga spalim na lomači. I ne želimo da bude isprebijan na ulici od nekih huligana i ludaka koji će ga prebiti samo zato što je mučenik takav. Nego ja želim da ga izlečim. Želim da ga volim duboko kao najrođenijeg brata. I da mu kažem, brate, mnogo si se razbolao. I ne samo što si razbolao sada, nema veze, nego gubiš večni život. Gubiš večno postojanje. I to ne da ga gubiš skroz, nego gubiš radost i svetlost u tom večnom postojanju. I zato trgni se, preni se. Ja sam 10 puta gori grešnik od tebe. Ne mogu da te mrzim. Mladost sam proveo u grehu do guše. Ne pričam ti kao neki svetac. Pričam ti neko ko je duboko bio u grehu i kome je Bog po prevelikom milosrđu, možda molitvama moje majke i nekoga, ne po mojim uslugama, zaslugama, pomogao da se iščupam iz toga i da sagledam to. I da želim zajedno ti i ja, brate, i ti, sestro, koja si u toj nekoj tvojoj muci, lezbejskoj ili narkomanskoj ili kockarskoj ili ludačkoj, da zajedno, čvrsto se držeći za ruke, uđemo u raj i da se volimo u večnosti. E zbog toga ja ovo sve pričam, ne zato što ih mrzim. Neki od mojih najbližih, intimnih prijatelja su, nažalost, na toj stranputici. I nedavno sam se s jednim od njih vidio na ulici koga nisam vidio 25 godina. Znači, izgrlio sam ga, stisnuo sam ga tako čvrsto, kao ne znam, ja nemam rođenog brata, kao da sam vidio rođenog brata posle 20 godina. I on je to znao, on je to osetio. I on zna da sam ja na drugoj strani. Ali nema veze, volimo se. I to je suština. Kroz ljubav da se lečimo.